U cilju podsticanja građana na očuvanje životne okoline i kreativnije uređenje privatnih eksterijera, Komisija za zaštitu i unapređenje životne sredine organizovala je nagradnu akciju Na lepše dvorište. Ova manifestacija imala je za cilj oplemenjavanje prostora dvorišta. Takmičarski karakter manifestacije doprinosi uređenju čitavih kompleksa, ali i podstiče maštu i kreativnost stanovništva. Dodelom diploma i nagrada završen je konkurs. Ove godine se prijavilo 11 domaćinstava. Komisija je izašla na teren, obišla područje Jošaničke banje, Baljevca, Raške, znači kompletnu teritoriju opštine Raška i nije imala ni malo lak zadatak da odabere najbolje dvorište. Naravno, naši sugrađani dosta pažnje posvećuju uređivanju svojih dvorišta, tako da i ove godine smo imali prilike da stvarno vidimo vrlo sređena i uređena dvorišta, što je za svaku pohvalu. Naši sugrađani prate neke savremene trendove u tom pogledu, da čitaju stručnu literaturu, da prate specijalizovane emisije. Ono što raduje je da su se prijavili učesnici koji do sad nisu nikad učestvovali, i što znači da akcija, odnosno sam taj delokrug rada Komisije za zaštitu i unapređenje životne sredine ima efekta i da animira uvek nove ljude i nove učesnike na ovaj konkurs, što je svakako jedna dobrobit za zajednicu. Podeljeno je 9 nagrada, od kojih 3 glavne i 6 pojedinačnih. Nagrada za najlepše dvorište otišla je u Baljevac porodici Petrović. Evo šta kažu, koliko je truda i zalaganja potrebno da to sve izgleda baš ovako. Dosta stvarno rada i mog i muževe. Mislim, mi zajedno radimo, ne možemo, jer to jedno samo ne može. Malo i deca pomaže, malo majka, ali najviše ja i muž. On kosi i detalje pravi od drveta, od kamena, a ja cveće, orezivanje, zalivanje. Imam svojih sadnica, imam semena, skupljam svoja, pa onda rasađujem, tako da ne dajem mnogo novca za... Ali kupim dosta, recimo, ovih jednogodišnjih biljaka, petunija, onda ovih bombonica. Nagrada je trimer na benzin. I tako da sam baš oduševljena. Mislim, ja imam trimer na struju, ali ovo mi je još sad bolje, još i veće, ima i nož i strunu. Tako da, eto, baš im hvala. Nije daleko otići do Draganića da shvatite da je tu dvorište Biljane Savić, koje je pripalo 3. mesto na takmičenju Najlepše dvorište. Maksimalno trudimo koliko možemo da proizvedemo sami biljke, da orežemo ružu, pa iz reznica da izvučemo nove, onda da zasadimo semena da bi izvukli biljke, da zasadimo naše da nas stignu. Pored toga imamo i plastenik koji koristimo dok ne stigne sezona za povrće, onda ga koristimo za cveće, baš za uzgoj tih cvetnica koje ćemo u dvorište da prebacimo. Pa izgleda da baš uživate sve to. Obožavam, obožavam. To mi je baš ovako, pored porodice moje, još delatnost koju stvarno volim da radim. Za trud i kreativnost u uređenju dvorišta nagrada je pripala Darinki Despotović iz Rvata. Sam aktivna od prvog dana kako je počela ova akcija, ja sam uvek aktivna. Svake godine učestvujem i dobijam uvek diplomu i poneku nagradu i tako. Šta je to izdvojilo vaše dvorište u odnosu na ostalo? Pa, lepo mi je dvorište, nije nešto... ali je ono u selu što se može gajiti. Nije neko veliko učešće, neke velike pare da daješ. Prvo mesto u kategoriji sakcijskog cveća prema odluci komisije otišle u ruke Draganu Živkoviću. Tata najviše brine o tom cveću. Svi pomažemo, ali svi radimo sa njim. A mislim da je nagrada došla prave ruke. Koliko je negde truda i ljubavi potrebno uložiti da bi cveće izgledalo baš tako da bude za prvo? Mnogo. Mnogo, tata, baš bine u tom cveću. Dobili smo nagradu trimer za osvojeno 2. mesto za najlepše dvorište. Ovo je konkretno bila nagrada za fontane. Pa ko na njima vredno radi? Pa dosta žena i ja. Zajedničkim nekim snagama da kažem. Eto, zajedno smo nalazili materijal, zajedno smo radili i to je za par dana bilo gotovo, samo znači da se održava i da se pomalo kosi trava, da se sređuje cveće, nema tu nekog mnogo posla velikog. Odakle, ideje? Pa nešto iz glave, nešto sa interneta i tako. Porodica Veljković iz Jošaničke banje ima najlepši travnjak. Mi smo se baš dosta trudili ove godine, prošle godine se nismo prijavili, evo ove godine smo odlučili da se prijavimo
za najlepši travnjak, tako reći. Osvojili smo nagradu, veliki trud i rad je uložen u dvorište, svakodnevno sređivanje, uređivanje, šišanje, tako dalje. I opština Raška pokazuje koliko vodi računa o zaštiti životne sredine. Uglavnom se rade neki hitni, akutni problemi vezano za sanaciju divnjih deponija i uglavnom za edukaciju stanovništva. Tako da u tom smislu mi nastavljamo plan koji smo pripremili za ovu godinu i u narednom periodu imamo aktivnost vezanu za uređenje zelenih javnih površina, a negde na jesen krećemo i sa ekološkim edukacijama vezano za učenike osnovnih i srednjih škola. Ovo je lep događaj za opštinu Raška, a na nama je obaveza da tome pridamo značaj i to tako što ćemo uvažavati angažovanje i zalaganje sugrađana na uređenju svojih dvorišta. Želimo im da i u narednom periodu nastave sa ovom praksom, a mi ćemo im pomoći u tome sredstvima iz Komisije za zaštitu životne sredine, istakli su nadležni. Time ćemo učiniti i naša dvorišta i Rašku lepšom.